Znam. Je ova slika... Ali ti moraš to sam da uradiš. Baš ovdje ova slika da je u šumu. Ova scena da je ovdje Žika Todorović, to je na Google stavljena, baš ova slika da je u šumu da se smije. Na Google je stavljena, znaš ono kad crčeš na glumci kad tražiš. Ih mi pokrećemo sami. Evo sam vidio. Muzika odličan. Inače, moj Suicidal klub je, kad sam ga baš najavio i posle prikazivanja je smešten rame uz srpski film. To mi se uopšte ne sviđa jer Suicidal klub nije uznemirujući toliko kao ovaj film, ali jebi ga. Sad ćemo ovaj kaže stavi ovo u uši, nešto da stavi, neki crv u struju. 31 minut i 4 sekunde. Kad pre, brate, kad pre. Stavi u... Šta je to? Čekaj da vidim šta je to? Bubica, ja mislim da je. Izgleda ko slušalica pocepana, jer znam jer sam cepao slušalice, male one, crne. Imam ovdje ovo, neću pokazati. Stavi u... Znate, žičane. I sad ću ovaj da ga snima napolje. Kako gledam? Gledajte mi ovako. Uđi u zgradu. Opušteno. Bubica. Evo je ono sa bolnicu, vrate šta ga snimaš ti? Ovog znam iz onu seriju Psi laju vetar nosi. Što piše ovdje, Zavod za decu bez roditeljskog staranja Vučica. Ne dao Bog, tu sam i dao scenu, brate, šta rade tamo, evo ga, drugi ga snima. Ovaj će da ga u kombi Žiku ima, da ga neće, video sam to odavno, pred 2-3 godine. Lagano koračaj napred. Budi prirodan. Lagano koračaj napred. Što kaže magični, okrećeš se lagano. Evo sam video. Znači da ima jedan Turčin što stavlja u Blu-ray, znači ove scene, stavio nekoliko na YouTube da sam video. Jednu sam sa Veljka gledao u školu, kazao sam. Da malo 2 minuta, ali nema brutalne, pa ne sme, brate, zbog tako je ova ženska ovdje što izašla. Batike bele i rozu suknju. Veži, bro, Žika! Nešto se smeje. Ova je nadrogirana 100%, će vidi. Znači, taj pokret rukom. Dobro, ovo sam video, sad će nekada izađe. Jeco, bolje da sam se ratala ponagla nego što sam tebe rodila. Ali sam ti rekla da ne pušta dušno ime da te odvedu. Šta kaže, bolje da sam se sa zavesu vrtela, šta rekla? Jeco, bolje da sam se ratala ponagla nego što sam tebe rodila. Ali sam ti rekla da ne pušta dušno ime da te odvedu. Bolje da sam se za redara ponavljao. Samo ne čuješ ni me. Ja mislim da je ovo dete ovdje, pošto gledam po majku, mislim da je... Pa, znate onu scenu sa porođajem, mislim da je ovo to dete kad poraslo. Ako neko ko ne zna, doći ćemo nažalost do to, ali to je isto jedna poznata scena, zašto je mnogo zato što... Zbog te scene, mislim, je film mnogo uznemirujući, bi se ono sjebana scena, to sam... Prvi put što sam vidio ovaj film, srpski film, ovako, te neke scene, malo dublje, scene, znači ono je bilo, kod nekog Kineza snimao je reakciju odavno, sad ne znam kako zovete, ima dosta reakcija, ali Kinez je bio i gledao i morao da cenzuriše naravno. I on je napravio to iz 3 dela, iz treći deo uopšte nije bio snimanje, isključilo mu se i eto, toliko sam znao. Samo sam malo povezao film, nikad nisam ceo pogledao. Ti se tamo izrode mali, marš! Ali ovo je sve drži ovaj Vukmir, brate. To je bolest. Ovo
Ovo nije zavod za zaštitu dece. Bez roditelja. Ovo je, brate, ovaj muči decu ovde. Pa ti bolesnici. Bravo. Bravo. I to je to. A on ga polako, ne diraj ženi bre Kako je bilo? dupe. Dobro.